Čestitamo na nagradi zlatnog auta BMW Grand Coupe. Šta je tajna uspeha? Serija 4, ja sam to rekla prilikom preuzimanja nagrade, da je BMW automobil sa najviše BMW gena. I mi inače kada imamo sajam automobila, neki događaj gde dolazi puno ljubitelja BMW-a, kada dođe neko zainteresovan za BMW serije 4, mi znamo da je to veliki poznavalac automobila i BMW-a i da on zna šta hoće. Takođe, to je automobil sa ne samo izraženim dinamičnim karakteristikama, već i automobil koji spaja praktičnost u smislu toga da ima karakteristike sedana sa 4 vrata i nešto je prostranije od serije 3, znači iz koje je proistekao. Zatim, takođe, automobil je kome se, da kažemo, po definiciji zadnje vrata kad se otvaraju sa zadnjim staklom, ona su, spadaju u kategoriju hatchbacka, tako da ulazi i tu kategoriju, a naravno i u kategoriju kupea, upravo zato što je na platformi trojke sa parnim brojem koje nose kupeji kod BMW-a. Tako da pokriva sve te tri kategorije i možda je on, da kažemo, najjedinstveniji BMW. Tako da mi zaposleni, kada smo čuli da je serija 4 u toj igri, bili smo uvereni da će on upravo biti dobitnik zlatnog auta.